Ćao, dobrodošli danas u novi video. Danas neće biti toliko dug video, nadam se, ali ću danas reći šta se desilo prošle godine na ovome kanalu. Da, ljudi, samo znam da kasno malo ovo snimam u februaru, ali šta da se radi ipak? Može nekako. Pa prva stvar koja se desila u 2023. godini jeste, kako da kažem, oživljavanje mog kanala. Ja sam 2021. prestao da s ovog kanala snimam. 2021. Zatim, tada sam prestao, onda sam se vratio oko maja, aprila 2023. ovde na ovaj kanal, jer se ja sećam kako smo dobro snimali na tom kanalu. Ali super je, zato što da smo se vratili i to. Moj drugi kanal, Jaksup 16, pokušat ću da ga vratim, ako mogu, valjda ću. I to je to. Druga stvar koja se desila jeste snimanje Brbljivi mačak Tom i Ben, Talking Tom i Ben vesti. Snimali smo 21 epizodu i to će biti kraj. Neće više biti epizoda. Možda ću nešto promijeniti u vestima, da se možda... U vestima to ću nešto drugo da pričam. To je druga tema za današnji video, ali za sad ćemo pričati o tome. Zatim, Zatim snimali su 21 epizodu sa mnogo stvarima i to mi je baš pomoglo sa pregledom. Jako vam hvala zašto me gledate. Imamo oko 40 i nešto subscribera. Ajmo do 50 subscribera. Možemo do kraja februara, nadam se. Do kraja februara. Pokušat ću brže da snimam i bolje. U stvari do kraja marta. Do kraja marta ćemo možda doći do ovih 50 subscribera. Samo ću subotom i nedeljom snimati. Radnim danima neću, jer ne želim, nije mi nešto. Možda ću snimati i petkom, a za sad to ne znam. Samo znam da ću snimati za vikend. Za vikend ću snimati. I to je to. Ono što sam žela da kažem za vesti je da imamo sajt. Da smo updateovali sajt i sad je jako dobar. To je to. Znači, jedan naš video ima preko 1000 pregleda isto. Snimio se 2023. godine, to je novi intro. Otkazao sam to zato što ne želim. Novi intro. Predugačak je. To nije za jedan video. Pa to ti je to. To se sve desi u 2023. godini. Sada pređemo na sajt. Počeo sam da pričam o sajtu, ali sam prestao, neko drugi temi, sad pre minut. I hoću da vam pokažem sajt, kako mi izgleda sad. I znam da će vam se svidjeti, nadam se da će vam se svidjeti. Idemo na moj sajt. U stvari, prvo trebamo da idemo na YouTube. Idemo na moj kanal. I evo ga, sve moje. Imamo i videe, i uživo. To možda ćemo, evo tako. Možda ćemo ove videe možda snimati. I to. Ali ništa za sad. Nećemo se sad ništa znati. Da, tu je sajt. Evo da, piše ovdje sajt google.com viv.tv. Evo ga sajt. Evo ga naš sajt. I vidite da ne izgleda baš kao što i pre. Ima ovo. Ima i YouTube i Twitter. Da, ljudi, napravio sam Twitter nalog. Spain Mapping, možete mi subscribe-ati tamo. Followati, kako već. Tamo. I to je to. Ovdje sam napisao izvinjenje zato što nisam snimao
malo duže za to vreme, možda 2 nedelje, 3. Nema veze, ali... Da, stavio sam ovdje copyright 2024. Zato što želim tako, sviđa mi se. To svi stavljaju. Imamo, da, već sam rekao. I ovo kanal, to je dugme za kanal. Vratimo se opet na kanal. Idemo nazad u sajt. I idemo u videe. Šta imamo u videe? Ovo sam danas napravio, pa zato sad. Ovo je nešto tabela bez naslova. Pa zato trebam da nešto drugo uradim. Pa neće se moći vidjeti, ne znam zašto. Tabela bez naslova, nemam pojma. Sad idemo u vesti. Napravio sam i posebno za vesti, ovaj kao gore, banner, šta je već. Evo ga. Broj subscribera se poveća za 13,2%. Od prilike kad smo imali 33 suba, to je bilo možda novembar, imali smo 33 suba. Sad imamo 43 suba, valjda, nadam se. Onda ćemo, možda ću napraviti novi kanal, to ću da pričam u sledećem videu. I ovo. Dobijamo mnogo subova. To je istina. Pokušat ću. Želeo bih 100 subscribera do kraja ove godine, do kraja 2024. Ceo septembar, ceo oktobar, sve to. Nadam se da ćemo prijeći 100 subscribera. Naravno, i to je ceo moj sajt, baš je zanimljiv. Za mene. Evo jedan moj Cash INC video, kad sam igrao, ali to nećemo sad. I to je bilo to za ovaj video, nadam se da uživali. Kliknite like, subscribe, share i to je to. I čao!